Brate moj, da ti ispričam priču. A priča će da bude o tome kako se ti tačno osjećaš svako jutro. Kako si ti to tačno umoran ujutru više nego uveče kad legneš? Kad, brate, izbegavaš ogledalo u kupatilu, jer jebi ga ne prepoznaješ čoveka koji te gleda. Debeljko. I ja sam, brate, kao i ti isto bio debel. Imao sam 15 kg viško i sad imam 15 kg. I dalje sam debel, znači, jebi ga. Šalim se, ne, kao sam bio kod. Realna priča je bila da sam imao nulu energije i onaj lični osjećaj nezadovoljstva, bukvalno kao da sam izdao iz sebe i da sam izneverio porodicu, da svaki put kad me zove Stefanija da se igramo, a ja, brate, kao konj ne mogu da se pomerim, ono, kao mrtav konj. Kao. Mislio sam, bato, to je to. 35 godina, mator si, gotovo je, prolazi, pomiri se sa tim, džabe. I ono, najgora stvar koju u tom trenutku možeš da odradiš jeste da počneš da treniraš, ali ono, 2 sata da se cepaš. Teško, to ne prolazi. Bitno je da doneseš odluku. Ta odluka je jasna. Neću više da budem žrtva. Neću da budem žrtva sopstvenih izgovora. Sredio sam prvi obrok u danu i ubacio sam 20 minuta šetnje svakog dana, korak po korak. Ne intenzivno, ne brzo. Ako si trenutno na tom dnu, sve je okej, nije kasno da se vratiš. Ako hoćeš da se vratiš, pošalji mi u DM reč povratak i daću ti mini plan koji će da ti pomogne da se vratiš.